Dai, nem tira, Tom. Pozdravljeni tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, ali danas ćemo prankati Jakova. Tako brzo zgrmite sa lajkom i uglavnom ako poludi, ne poludi, nebitno, kupit ću mu novi Brawl Pass. I pišite mi dolje u komentaru na koji način želite da Jakova prankam, šta da mu smjestim. Uskoro kreću Minecraft preživljavanje epizode, možda se Jakov pojavi tamo. Uglavnom vi zašnitajte subscribe, uključite sve notifikacije, zapratite me na Instagram da budete obavješteni o svim videima i svemu, ali uglavnom mi nećemo puno duljiti, idemo u video. Uglavnom što i tri moji, evo da su samo video i sa nama je tu najče legenda Brawl Starsa Jakov, moj mlađi brat. Bok! Uglavnom što i tri moji, ja i Jakov ćemo danas igrati duo. Ali, ja ću danas služit Gale-a zašto Gale-a nismo igrali dugo, razumijete me? Uglavnom, Jakov, jesi ti spreman, stavi nam duo. Idemo sad dolje, ne? Ideš na jednu, ja idem na drugu. Dobro, može, može, kako ti kažeš, šefe. On nije svjestan da će on poludit danas, znači neće. Ja ću opet poludit. Ma nećeš ti ništa poludit, ja ću... Ovaj lik me pucao. A ja sam ga ubio, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Jel igraš ti, čovječe? Dođi ovamo, Jakove, dođi kod mene, dođi kod mene. Ne može mi ništa. Dođi kod mene. Evo idem. Dođi, dođi, tu. Tu dođi, brzo. Tu kod mene, kod mene, kod mene. Opa. Iziskoće. A moraš me prati, čovječe. Samo jednu skače, čovječe. Nije to dobro, nije to dobro. Jakove, čekaj, u problemu smo. Jakove, dođi ovdje. Šut, šut, šut. Dođi ovdje, dođi ovdje, dođi kod mene, dođi kod mene. Dođi ovamo, dođi Jakove, dođi, dođi. Dođi brzo kod mene, kod mene, kod mene. Kod mene, tu stani. Stani tu, stani tu. Stani tu brzo, di tu, tu kod mene, kod mene, kod mene, kod mene. Pa ne, joj. Ne. Joj, kak nisam uspio. Failo sam ovog puta, nema veće šnitri moji. Desi se, razumiješ me, ali čekaj sad. Jakovi, dođi ovdje. Jakovi, brzo, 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 brzo. Brzo, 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 brzo. Pa ubiji, kaj će da radiš? Aj baci se tamo unutra i ubiji sve, sve ih ubi. Sve. Dobre, ubio sam ovu. Je. Čovječe, šta radiš ti? Ovaj će nas poubijat, čovječe, nimam dobro. Aj sad će tebe Marko kerijat, nemoj ti brinu. Ova me Zeno ubiva. Ma ko te ubije? Ova tamo. Da samo. Dobro, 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 dobro. Evo nećete nas. Dobro, ovi će se pucat. Sad ću pucat se, tu ćemo doći. Bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Aj pucat po njima, nemoj to raditi. Pa vidiš da sam spor. Tu. Dobro, dobili smo, dobili smo. Dobro, ubili smo nju i umrli smo ja i ti zajedno, ali dobro, drugi smo. Dobar game, daj pet. Aj, smo pobedili. Pobedili drugi, čovječe. Uglavnom, snitri moji, za početak nije nam uspjelo, ali ja mislim da će nam dalje uspjeti. I baš mi je krivo što su nerfali toliko njegov jump na toj dasci, ali nema veze, mi ćemo probati i pokušati bar dan nekako da poludi, razumite, da vidimo kako on reći. Poludit. Pa ja, ćeš ti poludit da mi reći. Da. Zašto ćeš ti poludit da ti meni reći? Zato. Kad me neko ubije. Kad te neko ubije ti poludiš. Pa nemoj poludi, čovječ. Idi ove kosti, kosti moram kaje. Kaj da se prosipaj kosti. Kako beži? Čekaj, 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 čekaj. Ma beži, ajde, nemoj. Pa kuj ću bježat, dođi ti ovamo. Dođi vamo, Jakovi, dođi. Dođi, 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 dođi. Dobro, uzuli smo je. Dobro, Jakovi, dođi ovamo, dođi ovamo, dođi ovamo. Dobro, samo me prati, prati me samo, prati me samo. Dođi. Dođi ovdje, dođi ovdje brzo, jao. Evo ti sad tamo, na, vratio sam te tamo kuće. Ča, ja moram preživit, čeće, da tebe spasim. Nim dobro, nim dobro. Čekaj, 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 čekaj. Do, hvala ti, Marko. Dobro, ajde odi na njeg, čovječe, daj pomozi mi, nešto napravi. Da. Pucaj, pucaj, pucaj. Jedan HP, jedan HP imaju. Ma kak jedan? Ovo tam žena. Ne. Dobre, preživio sam, dobre, Ja nisam preživio. Šuti, dobre. Ja sam sad preživio. Meni je dobro. Samo beži. Meni dobro. Šta beži, čovječe? A zašto si umro? Kako damage-a frajer bilo. Ajde, možete to malo.
Jako je, brzo da se pohajcimo. Ja obješi! Jesmo im pobegu. Jesmo, jesmo, ali sad... Vidi, ovi idu na nas. Neće ih valjda frajer ubiti. On je ostao. Dobro. Jako je, gdje hoćeš ti pomoći šta? Pa ne znam kaj radim. Ubi ga, ubi ga. Dobro, čekaj. Povijat će. Okej, ubio sam ga, ali nažalost, šniteri moji, nisam uspio pobjediti. Ali dobro, opet smo drugi. E, pa mi dobro igramo ovo. Ako ne uspijemo s ovim, onda ćemo uzeti Sprouta i onda ćemo sa Sproutom to raditi. Uglavnom, šniteri moji, evo nas u trećem gejmu. Nažalost, još uvijek nam nije uspio ono što smo htjeli, ali dobro. Idemo mi, nićemo se boriti sa time da uspijemo to napraviti i znam da ste svi to čekali, taj prekinč. Ali uglavnom, Jakove, dođe ovamo. Jakove, dođe ovamo, čajče, prati me, samo me prati. Dođi, Jakove, gledaj ovo. Dođi, Jakove, brzo. Ne, kako nisam, kako on to uspije, ja loše postavim ili šta? Čekaj, jako je, ostavio si me samog čovječa, dobro, evo je potrošio sve. Dobro, izvukao sam. Marko, pomoži mi! Pa šta da radim čovječa, pa nisi pazio, Ne, ti si nisam pazio. Ma šta ja nisam pazio, sam pazio čovječa, vidio si me kako sam ja tamo bio, razumiješ? A ne smijemo se, a skoro smo bili supera. Petoliko. Lagano mi to rješavamo. Petoliko. Ovo, vidi ovo. Hajde, ide Jakove nešto napravi čovječe. Pa ne, nisam se još spono. Ti će se. Marko, ja sam ga hitao. Opa, odo ja tamo, ja moram bježat, ja ne mogu, šta je ovo igra? Odi tamo, bravo, jesi to on ti napravio mali? Ne znam, ja nisam, joj, jako je od na njeg čovječa, gdje ubi ga čovječa? Koliko damage-a Fred ima? Tako da se. Ne, kako sam i dobro odigraš ti tri moji, ali dobro, nažalost, nismo uspjeli, ja ne znam šta je treba napraviti, sad ćemo uzeti Sprouta, mislim da ćemo sa Sproutom moći nešto napraviti. Nažalost, Sprout nam ima puno trofeja, to će biti zanimljivo jer oni se neće htjeti ubijat, ali ja sad ne uspijem, ja sam poludio. Znači, prank je prošao na mene, a ne na njega, razumiješ me, nije nam dobro. Jakove, samo mene prati, znači mene prati, nemoj nigdje, on ode i luta, razumijete, on sakuplja kuti. Onda uzmemo to, toga nije, aj uzmaj, dobro, imaš ovdje, Jakove, ovdje. Ovdje, ojoj, pazi jako je, pazi, ovi su jaki, ovi... Nije. Šta nisu jaki, čeće, gledaj, jako... Ne, on nije jako, on nije jako. Ma de nije, vidi kako ti napravi damage-a. Pa zato nije jako. Pa kak nije jako, vidi što ti napravi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... Dobro, čekaj, šuti, dobro je. Joj, dobro mi što će vam moći siti. Nek ide na njeg. Nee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 
drugu pešnicu. Drugu pešnicu. A jako idi na njih tamo. Pa vidiš da bio. Vidi ovoga. Da mi bacam bombe. Eto i ovoga. Ti je smesno. Pa samo umireš jako, šta ti je sad? Ja, ovaj će skoći na mene. Samo beži. Da, samo beži, lako tebi reći to. Iskupo. Bešmice. Ajmo sad jako, znači ovo je već ne znam koji game. To je sad. A ovo je bio najdraži. Ono je bio najbolji. Najbrzo. Uzmaj te kutije, aj uzmaj kutije. Ja ne znam kaj se to desi. Aj uzmaj kutije, čuti šta pričaš. Ne znam kaj se desi. Šta se desilo? Ne znam šta se desilo. Dobro. To čekaj, ja to pađam. Čekaj, pazi, bomba će ti. Neću. Čekaj, otvorit ćemo to. Ne! Pazi! A ne moš meni ništa čuti. Meni. Ma šta ne može tebi čeći, može tebi tebi. Ne moš. Jako je, šta radiš čeći? Vidio mi. Ucepio nama, znači nije dobro. Vidio ovo svi na nas. Jel ti mene sprdaš da su nas svi? Vidi ovo. Oni su se narutili. U, jakove.
Nek ide na tebe, nek ide na tebe. Ide bomba na tebe! Daj, neću igrat ovo. Kaj je bilo? Da nije to smisku ne vodi. Neću ovo više igrat. Nećeš više igrat Brawl Stars, zašto? Neko mi je kupao. A nemoj, ne brzo stisni, živci, živci. Igramo, idi si na nas. A u bomba na nas. Dobre, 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 jako je, dobar. Kako nije ništa. Nije. Kako nije? E, ja ću ovo... Ja ću mi utrekat ovo igricu. Još moramo... Ajmo još jedan game odigrat, jel može? Još sam jedan, jel može? On je jači. Jes, jači je, jes, to je istina. Ajmo sad, ajmo. Idemo. On ima pištolj. Ima pištolj isto. A moraš mene pratit sad. Znači samo kutije uništavaj. Kutije uništavaj da dobijamo brzo tih pavere. Da smo došli puno preko lijevo. Dobijemo brzo puno. Dobro, jesam, pogodio sam ga. Ovdje ja mislim. Oj, koliko nas gađaju. Dobro. Dobro, ti ostani tu. Čuvaj me. Da te čuvam, čovječe, ti bi trebao čuvat mene. Ti si ovdje jači. Ti si. Ajoj, jako je, ubi ga, jako je. Vidiš da ja bez. Jao, jako je, opet si umro. Ne, ja se moram beći, zato će me... Ja sam se izvuka, opet se stavio si. Ajde, Marko! Pa kako da uspijem, čekaj. Borim se. Jao, skoro. Odi. Pa idem, ali ne mogu. Ne. Čekaj. Aj, sad ću ga ja. Idi, na njeg sam, idi. Ali ne. On je jak. Jak je, pazi. Dobro. Dobro, čekaj, sad ću ga ja. Sad ću ga ja. Nije me hito. Dobro. Čekaj, okrenut će se na nas. Jakove. Neće. Oće. Pazi što sam ti rekao. Pazi kaj si ti da. Pazi kaj sam rekao. Kaj si to, Marko, kaj si tu stavio? Zid, a? Pa slučajno. Slučajno sam ja tu stavio zid. Gdje puca Jakove nju? Pa puca mi. Čekaj. Tako. Dođi tu. Aj ti još jedan. Dobre, ti tri moji drugi smo bili. Šta hoći još jedan? Pa ajmo onda još jedan, koliko gameova će ovo biti, ja ne veram. Aj, stisni red. Aj gore, aj brzo. Znači, aj, prve put ću po zidu uzimaj te kutije stojite. Šta ti je? Ovo je najzagača. Ovo je iskreno ovdje ti dobar spravo. Fajk! E, odi Jakove tam, odi tam napred, odi tu, tu buš uđi. Uđi. Ostani tamo, samo ostani tu. Nemoj ti nigdje, ostani. Evo, spasio sam te, si vidio. Ovo, nemoj umrit sad. Dobro, skoro si umro. Pazi se, ovdje će ti bit. Dolje bi trebali bit. Pazi se, Jakove. Ajoj, šta je ovo? Ček, ovdje gore moramo. Dobro. Čekaj, idemo pomoć. Ko? Dobro, uzimamo ovdje odmah. Ti ćeš moj brat, a? To, reći ti njemu. Ti ćeš mog brata. Ja, nemoj sad umrit. Hoću. Umri, ubit će nas. Neće. Au, skoro sam ja njega. Ajde, samo bezi. Pa bježim. Jakove, šta je ovo? Tu si zrak. Pro, čekaj. Ovaj, joj, šta da radim, Jakove, sad? Kuda sad bježim? Kuda sad bježim? Ne, ovo je dynamite. Ne. Dobro je bilo, nema veze, uglavnom... Uglavnom štitri i moji, malo smo naljutili kao što ste vidjeli Jakova, znači odustaje od igranja Brawl Starsa. Mislim da je to bio dobar prank,
iskreno pišite dolje u komentaru. Jakove, ovo je bio sve prank, sve ovo što sam radio u gemu sam namjerno ti radio, samo da te naljutim, ali uglavnom, kao što sam mu i bećao, kad dođe nova sezona, kupit ću mu novi Brawl Pass. Uglavnom, snitri moji, ako želite vidjeti taj video kako mu kupim novi Brawl Pass, pišite dolje u komentaru. Mi se vidimo u sljedećemu, znate, ček, stani, prije nek što završimo, jako je kako se sviđa prank. Gdje bi reći, je li dobar prank? Kako nije bio dobar prank, pa reci nešto. Nije mi bio dobar prank, zato me Marko narutio. Nije mu bio dobar prank, zašto sam ga naljutio, pa to je bila poanta pranka. Uglavnom, mi se vidimo u sljedećemu, do tada, znate i sami, veliki pozdrav.